još jedno dete je na putu. Tako je, vama, gde ste dali ime? Pa tako smo isplanirali. Jeste to tako i želeli, isplanirali ste da budu slične, sličnog uzrasta? Pa ja sam bio više za muško. Ne, pitate za razliku. Da. Da bi bila mala razlika, je bravo to. Nebitno je sad reći kad desilo se tako da se desilo, ali mi smo planirali smo svakako drugo dete, ali eto, Bog je dao, hvala njemu, brzo smo dobili i saznali da je Tamara u drugom stanju, tako da je koliko razlika. Godinu i 6 mjeseci. Tako će biti razlika. Inače, da se nadovežem, ja sam hteo da bude muško. Dobro, znači nestajete, idete dalje. Pa, to će to neka ona duši. Što se mene tiče, ja sam spremio. Šta kažeš ti na to? Pa ne znam, ja mislim da je to u redu sasvim. Kako se ti nalaziš u ulozi majke već 2 godine? Pa, bilo mi na početku teško, ali normalno, sad se sve navikla. Arijana je velika, dobra je, hvala Bogu. Sad ću u vrtić. Trudnoća mi je super, sve je u redu, tako da super mi je. A ko je strožiji kao roditelj od vas? Emir. Pa gdje sam najstrožiji? Emir, ali ona ga voli više nego mene. Već sad. To sam se nekako. Tati na mezimi. Yes. Tata već ima karijeru, ali mama nastavlja posle ove sada? Pa to ćemo zajedno da odlučimo. Nećemo zajedno, to ti odlučiš što se mene tiče. Posle drugog porođaja pa ćemo vidjeti ja, moja želja je da nastavim svakako, vidjet ćemo. Najrealnije je Tamara preozbiljno peva. Da. Žalostno bi bilo da ne nastavim da stane, da. Bez obzira što je ona moja žena, supruga, treba da bude na sceni, treba nam dobar pevač na sceni. Tako je. To je si se mama latiti mikrofona večeras? To sam sad tamo pita. Hoće, sigurno. Mora. Za mog prijatelja Milana Kulića ću da vidim. A šta nastavnica najviše voli da čuje kada pevate? Koja je omiljena pesma? Ali ima i dečijeg repertoara malo? Pa dečijeg repertoara najviše. Jel, tako smo je, tako u stvari Tamara navikla od malena. Jeste, da. Jel muzika na roditelj, jel već pokazuje? Pa jeste, već znači ono mrda glavom, vrišti, ponavlja za nama i tako, ono, ne znamo još, ajde, znaćemo definitivno kad bude napunila nekih 2-3 godine, tada ćemo, ono, biti sigurni kojem pravcu će ići. Jeste. Tako. Pa ja, da, nebitno, ajde. Htjela sam pitam, jel bi voleo da mu čerka ne. Bude pevačica? Da li bi voleo to? Ne. Zbog čega? Šta fali? Pa ne bih volio iz razloga, ja sam uvek iskren i moram biti tako i tako sam među krug ljudi odrastao gde mora kvalitet vladati. Ako ne bude... Ali imaće 3 ćerke pa će jedna morat da ga naslijedi. Pa dobro, to je takav spoj da ne mogu da vas izbegnu. Sve što sam htio da kažem pada u vodu. Mama je sve rekla. Ne bih volio da ni jedna ćerka pevala. Nažalost, zašto se da u današnje vrijeme više vodi na neki reality show i na nešto što ne bi trebalo. Lepše je bilo, ja kao mali se sećam 90-ih godina, gde god si čuo, gde god su čuli pesmu, uvek su dizali ruke, veselili se. Danas na svaku stranu, i na levo, i na desni, i pravo, i gore, i dole, možeš da vidiš, Bože se čuo šta. E, samo iz tih razloga ne bi volio. Istina. Ništa drugo. Koga očekujemo od kolega danas ovde? Ja, mnogo njih su nam potvrdili i tako da ne mogu sada kažem doće ona i doće, ja bih volao. Naravno da mi dođu što više kolega jer sam i ja ispoštovao isto toga, ali Bože moj, shvatam da neko ima i obaveze i što šta. Jesa, ali biće dobro. Biće, hvala Bogu, čekamo i već će polako da se skupljaju.